na gostovanju u Paraćinu, Pirotski radnički zabeleži u bedljivu pobedu 3-0 protiv domaćeg jedinstva. Golove su postigli povratnik u tabor Beli Haca Stojković 2 i Nemanja Milošević. U narednom kolu radnički dočekuje ekipu Pukovca. U osmom kolu zone Jug, Pirotsko jedinstvo na svom terenu savladalo poslednje plasiranu mladost iz Bosilegrada sa 5-0. Head trik postigao je Nikola Đorđevića po jedan gol, Petković i Kostić. Drugi naš predstavnik u zoni jug, Tanas Korajić, je na gustovanju u Vladićinom Hanu igrao nerešeno 1-1 sa ekipom Morave. Jedini gol za top džije postigo je Popović, koji u drugom poluvremenu zbog crvenog kretona morao da napusti igru. U četvrtom kolu druge futsa Lige Srbije, klub malog futbola Pirot poražen je na svom parketu u Halikej od Bečeja sa 2-1. Golove za goste postigli su Mandadžić i Lovre, a jedini gol za klub malog futbola Pirot postigo je Krstić iz penala. U prvom kolu prve ligi istog za rukometaša omladinski rukometni klub Pirot i u Halikej poražen od Jastrebca iz Blaca 19-22, polovreme 9-8. Najefikasniji na utakmici bio Jovanović iz pobedničke ekipe sa sedam golova. Kod Pirota Živković i Stojanović su postigli po pet. Stronotenijski klub Radnički Pirot u okviru drugog kola druge lige gostovu u Sokomanji i zabeleži ubedljivu pobedu 4-1. Dve partije dobije Bogdan Filipović, a po jednu i i Danijali. U Beogradu u subotu održan međunarodni karate turnir trofe Beograda Beogradski pobednik na kome su učestvali karatisti proletera Uroš Mijalković i Lazar Golubović. Uroš je u revijalnom delu kao član reprezentacije Srbije osvojio zlatnu medalju, a u pojedinačnoj konkurenciji bronzanu medalju. Lazar Golubović je poražen u prvom kolu. Uroš Mijalković je narednog vikenda učestvati na turniru karate premier Lige Tokio Budokan 2018. Posle pobede u Vrnjačkoj banji, pirotski bodybuilder Miloš Stojanović potvrdio odličnu formu i minulog vikenda. U subotu je pobedio na turniru Jagodina Open u Jagodini, a u nedelju na memorialnom turniru Novica pa u Boru. To je sjajna uvertira pred Diamond Cup, najvažnije takmičenje koje Miloše Stojanović očekuje narednog vikenda u Skoplju.